ne valja. A šta ne valja? Ne valja to što rastojanje, to će tebi sigurno biti jasno, da rastojanje između mikrofona i izvora zvuka nije isto u smislu. Da stvari koje se nalaze bliže i dalje od izvora zvuka imaju svoje vremensko kašnjenje. I to je nešto što je potpuno prirodno. Da, ako mikrofon stoji ovde i snimamo njen glas i stoji drugi ovde, potpuno je logično da njih, da postoji vremenska razlika od zvuka koji dolazi od izvora do mikrofona koji stoji ovde i koji stoji ovde. Znači, ove stvari su fazno pomerene. U smislu vremenskog kašnjenja su pomerene. E sad, šta znači to? To znači da mi da moramo da ih dovedemo u fazu. Znači, ovo nije u fazi. Zato što postoji vremenska razlika. E sad, i tačno se vidi. Vi kada otvorite veliki ovaj waveform i kada vidite šta se u stvari tu desi, evo pogledajte, evo recimo, idealno mesto da to vidite suštinski su te neke krupne replike, to jest ovi širi ovako waveformi, i vi vidite da ova ovo i ovo je vremenski pomereno, je tako da kažem. I šta je potrebno? Potrebno je dovesti stvari u fazu. A kako ćemo to uraditi? Uradit ćemo tako što ćemo pomeriti mikroport, a ne pecavku. Zato što nisu svi glumci u istom rastojanju. Jer ako bismo pomerili pecaljku, šta bi se desilo sa onim glumcem koji je dalje tamo? I tako dalje, i tako dalje. Znači, sve bi se pomerilo.